ogledalo. Hristos Vaskrse, draga braći i sestre, poštovani slušaoci. U emisiji Ogledalo danas ćemo čuti predavanje sveštenika Željka Latinovića, starješine Svetouspenskog hrama u Novom Sadu, na temu Ne sudite da vam ne bude suđeno, koje je održao u Futogu 8. marta ove godine. Časni oci, draga braći i sestre, hvala vama na pozivu. Radost mi je da se ponovo vidimo, da zajedno razmislimo i porazgovaramo o nekim temama. Koliko će tu biti odgovora ne znam, ali s Božijom pomoći da malo, kažem, zapitamo se o nekim temama koje su s jedne strane svakidašnje, a s druge strane možda i ne bavimo se dovoljno njima, kao što vam je poznato. A evo vidim da i prethodno predavanje koje je đakon Lazar držao i ovo sad, a možda i naredna, ne znam kako je zamišljeno i predviđeno, jesu naslovljena na osnovu odeljaka, to jest jednog stiha iz Svetog Evanđelja, konkretno danas ne sudite da vam se ne sudi. To su reči Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista, koje je zapisao sveti apostol evanđelist Matej, ali u tom obliku ili u malo izmenjenoj varijaciji zapisali su i ostali apostoli. Pa je to možda povod, prilika da porazgovaramo, malo razmislimo uopšte o toj temi suda, osude, suda Božijeg, suda našeg, osuđivanja nas, to je spok našeg, da kažem, često ishitrenog pokušaja istrčavanja da osuđujemo druge, ne razmislivši dovoljno, ne pozabavivši se dovoljno sami sobom. Ova reč koju je Gospod izgovorio zaista jeste dovoljna za razmišljanje. To je jedna zapovest gde on jasno kaže: ne sudite da vam se ne sudi. To nas vraća odmah i na onaj prvobitni sud, ili kako često kažemo osudu, kada je naš praroditelj, pogrešivši, mi često kažemo bio osuđen, izgnan iz raja i zapao u jedno stanje kome se do tada nije nalazio. Ali sam opis tog događaja i sve ono što se dešavalo razotkriva nam da u stvari i tom prilikom, a i u mnogim prilikama posle toga, da ne kažem svakoj, u stvari vidimo da čovek sam sebe osuđuje i sam sebi sudi, sam sebi i presuđuje. Danas, bivajući na svetoj liturgiji, imali smo priliku da čujemo kako je sveti Vasilije opisao taj kratki događaj, gde on govori, obraća se Gospodu i kaže da je pravedan Gospod u svim delima svojim i svemu, je postupio sa nama po pravdi istinskom sudu. On koji je stvorio čoveka uzevši prah od zemlje, počastvo likom svojim, kaže: Bože, nastanio si ga u raju sladosti i obećao mu besmrtnost života i naslađivanje večnim dobrima kroz držanje zapovesti tvojih. Znači, Bog je stvorio čoveka takvog, obećavši mu
davši u mogućnost besmrtnog življenja i uživanja u večnim dobrima, ali kroz držanje zapovesti, to jest kroz održavanje zajednice sa jedinim večnim, sa jedinim svetim, sa jedinim koji ima sve ono što je potrebno, jedinim koji jeste istinski bogat, zato se Bogom i naziva. Kaže, ali pošto on ne posluša tebe, istinitog Boga, sazdatelja svoga, ovde se govori o našem praroditelju, govori se o jednini, a misli se na naše praroditelje i Adama i Evu, jer znamo taj kontekst obraćanja i oslovljavanja njih u obliku jednine i u obliku množine, jer se kaže stvori Bog čoveka jednina, muško i žensko stvori ih, vidimo da ima odmah potom i množina. Čovek kao zajednica, ali čovek kao muško i žensko, a opet i pojam čovek kao njih dvoje, dva pola, dva dela jednog bića. Ovde imamo taj oblik jednine. Kaže, pošto ne posluša tebe istinitog Boga, bi zaveden zmijinom obmanom, umrtvljen svojim sobstvenim sagrešenjima, izagnan si iz raja pravednim sudom tvojim Bože. Znači, ovde se vidi da čovek bi umrtvljen sobstvenim svojim sagrešenjima. Nije Bog uneo smrt u postojanje čovekovo, nije Bog odvojio čoveka iz zajednice i od zajednice sa sobom, nego čovek je to učinio. Svojim tim, svojim delanjem, svojim odnosom, čovek je sebi i presudio. Prekinuo je dotok božanskih energija i čovek više nije mogao da uzrasta u ono što mu je darovano, nego se našao u stanju umiranja, umesto u stanju života i večnog uzrastanja. I krenuši od tog prvobitnog, onda možemo malo da se pozabavimo i ovim ostalim detaljima, gde mi nalazeći se u stanju palosti, da tako kažemo, jer posle tog događaja celokupni rod ljudski nalazi se u stanju nošenja pale ljudske prirode, ogrehovljene, sklone grehu. A ta sklonost grehu ogleda se i u tome što smo skloni da opravdavamo sebe bezrazložno i u svakom momentu, a osuđujemo drugog opet bezrazložno i u svakom momentu. Kao što se i u onom prvom momentu desilo. Kada Bog došavši pita Adama, gde si, iako Bog zna gde je Adam i šta se desilo s njim, da bi čuo njega, da bi čuo njegov odgovor, Adam mu se obraća i kaže nešto ne osudivši sebe, ne pokajavši se istinski, ne zavapivši, ne rekavši eto, sagreših bebu i tebi, oče nebeski, učinih to i to, nego šta on čini? Sebe opravdava, a drugog osuđuje. I kaže, žena koju si mi ti dao, ona me nagovori. I učini to što sam učinio. I ta praksa se nastavlja. To isto čini je Eva. I ona kaže, zmija, ona me nagovori i bi to što bi. Znači niko od njih dvoje ne traži uzrok greha u sebi i samim tim i ne rešava taj problem tako, nego traži krivicu drugom i osuđuje drugog. Ali to, kroz to osuđivanje žene od strane Adama, mi vidimo stvari da on osuđuje i Boga,
da krivi Boga za to što se desilo, što će se ponoviti i kod svakog od nas, u manjoj ili većoj meri, svakoj ili gotovo svakoj prilici. Jer on kaže, žena koju si mi ti dao, hoće da kaže da nju nisi stvorio i da nisi mi je dao, ja ne bih ni grešio. Znači, on neposredno krivicu već prosleđuje dalje. I tako to biva u ogrehovljenom rodu ljudskom, da se i odnos čoveka prema Bogu i ono što nazivamo sud Boži često ne sagledava na način kako je otkriveno od Boga, nego se projektuje jedna stvarnost ljudska i prenosi i pokušava na taj način pisati stvarnost Carstva Nebeskog. Pravoslavno bogoslovlje i život crkve jesu prihvatanje otkrovenja Božijeg, prihvatanje informacija, ali ne samo informacija, nego darova života koji nam dolaze od Boga, koji je Otac, Sin i Sveti Duh. I iz Carstva Nebeskog mi primamo ovde u istoriji, prihvatamo u vremenu i prostoru sve ono što nam se daruje. Prihvatamo istine do kojih ne bismo mogli sami doći. Nikad svojim moćima mi ne bismo mogli se uspeti na nebesa. Jer i kaže se da niko se nije uspeo na nebesa osim onog koji siđe sa neba, Sina čovečijeg, to jest Isusa Hrista. On je došao iz večnosti, on se vratio u nadnebeske stvarnosti večne, samo se vratio sa prirodom ljudskom, a bez nje je došao u istoriju. Nijedan čovek svojim moćima nikad to ne bi mogao. Zato se razlikuje vera, hrišćanstvo, život crkve, otkrovenje Božije od religije. Mi kad kažemo hrišćanstvo, misleći na istinsku veru, pravoslavnu, otkrovenje Božije, onda to ne mešamo sa ostalim religijama. Zato što i sam pojam religija znači pokušaj da se ostvari veza čoveka sa Bogom. Ali svaki pokušaj da ostvari vezu sa Bogom strane čoveka je nepotpun. U većini slučajeva promašaj. I sve se to završava na određenom nivou, ne može doseći do Boga i do Carstva Nebeskog, nego samo odgovorivši na priziv Boži i usmerivši se ka tom prizivu, prihvativši otkrovenje Božije, mi ostvarujemo tu zajednicu. Zato vidjet ćete i znate da kroz istoriju roda ljudskog postoji mnoštvo različitih pokušaja i mnoštvo različitih, nažalost, promašaja da se ostvari zajednica sa Bogom. Do takvih promašaja da su to zaista monstruozni promašaj. Obožavanja svih i svega, idola različitih, žrtvovanja i samožrtvovanja tim idolima. Zato što su ti ljudi težili ka Bogu, ali su promašili, otišli negde sasvim drugo. Obogotvorili sebe, obogotvorili prirodu, prirodne pojave, a nisu stvarili zajednicu sa živim Bogom. I u tome jeste razlika između mnogih religija i crkve Hristove, koja jeste ostvarena zajednica. Hristos je u sebi neraskidivo ostvario tu zajednicu Boga i čoveka. Jer je on Bogo čovek. Njegova ličnost, to je ta veza koju niko ne može raskinuti. Niko ne može razovaplotiti Hrista. I mi, prihvatajući to i tako, učestvujemo i u tim tajnama i u tim istinama. Ovo govorim zbog toga što su mnogi pokušali i pojam suda Božijeg da protumače na taj način.
ne krenuši od ozgo, ne prihvativši ono što se nudi od ozgo iz Carstva Nebeskog kao otkrovenje, nego projektujući svoju stvarnost. I onda su na osnovu ustrojstva društva u kome su živeli, oni pokušavali da opišu i predstave sebi i drugima Carstvo Nebesko i sud Boži. I na osnovu sudova vladara ljudskih, različitih sudskih ustanova, tribunala, ko zna čega, oni su na taj način predstavljali Boga kao nekog sudiju, kao nekog koji nema drugog posla nego da gleda iz te svoje visine grešnike, lovi ih u grehu i kažnjava na različite načine. To nije biblijski Bog i to nije biblijsko svedočanstvo. To nije svedočanstvo otkrovenja Božije. Boga koji je do te mere zavoleo svet da je sina svog jedinorodnog poslao svet, da svaki onaj koji veruje ne propadne, nego da ima život večni, da niko ne propadne, nego baš svako ko veruje i ko zaželi da on ima život večni. Takav Bog nije nemilosrdni kaznitelj koga možemo videti u različitim predstavama, ne samo srednjovekovnog skolastičkog bogoslovlja, nego uvuklo se to na različite strane, da i u običnim pedagoškim odnosima međusobnim ljudi pokušavaju da zastraše druge ili decu ili odrasle, kažu Bog će te kazniti. Da, neka mu se to desilo, Bog ga je kaznio. Ne shvatajući u stvari da mi sami sebe pripremamo teren za to i ne shvatajući koliko nas Bog voli. A iz nekoliko rečenica koje su zapisane Svetim evanđeljima možemo da nazremo to koliko Bog voli čoveka, koliko Bog poštuje čoveka i da je Bog sud i presudu za svakog od nas dao nama u ruke, da je mi napišemo i da je mi potpišemo i overimo. I u skladu s tim oni kaže ne sudi i ne sudite da vam se ne sudi, jer kakvim sudom sudite onakvim će vam se suditi i kakvom merom merite onakvom će vam se meriti. Potpuno jasno. Kakvom merom mi merimo i nama će se meriti. Šta to znači? Pa što sam pomenuo. Ključ našeg spasenja Bog daje nama u ruke. Meru mi određujemo sami. Sudeći drugom, mi presuđujemo sami sebe. To je zapisano kod svetog evanđelista Mateja, što pomenuh u 7. glavi, prvih 2 stiha, a isto tako u 12. glavi, 37. stih, zapisano je: jer ćeš zbog svojih reči biti opravdan i zbog svojih reči bit ćeš osuđen. Znači, ne zbog nečeg drugog. I neće ti suditi neko ko zna zbog čega, nego ti ćeš zbog onog što činiš, zbog onog što govoriš, sam sebi presuđivati. U tom stilu govori i zapisuje sveti apostol Luka: budite dakle milostivi kao što je Otac vaš je milostiv. Poziva na milosrđe, da se ugledamo na Oca Nebeskog. I ne sudite i neće vam se suditi. I ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Opraštajte i oprostit će vam se. Potpuno jasno. Mera našeg suda, to jest nad nama samima, je u našim rukama. Dajte i daće vam se, meru dobru i nabijenu i
strestenu i prepunu daće vam u naručje vaše, kakvom merom merite, onakvom će vam se meriti. Ovo je istovetno kao što je zapisao i sveti apostol Matej, vidimo i kod svetog apostola Luke. Ti apostol evanđelist Jovan, trećoj glavi, zapisuje da koji veruje u Gospoda, ne sudi mu se, a koji ne veruje, već je osuđen. Znači, svojim neverovanjem čovek je sebe već osudio. Iako mi veru i neveru, verovanje i neverovanje, često plitko shvatamo, kao neki intelektualni nivo gde čovek izjavljuje nešto, pa kaže, eto, verujem i nastavlja da živi na jedan način. Međutim, verovanje to je celokupno življenje. Ako nije verovanje prožeto celokupnim životom, i ako život nije prožet time, onda to i nije vera ovakva o kojoj se govori, biblijska vera. Nego to je nešto što je specifično za nas ljude današnjeg vremena. Jer mi razdvajamo različite aspekte našeg života, rasparčavamo sebe, pa onda se to tiče samo intelektualnog, nešto tamo samo psihološkog, nešto samo telesnog, a duhovno to je nešto sasvim treće i četvrto. Ne. Čovek ili će biti celosno biće, ili će biti bolesno biće i težiti ka nebiću, raspadanju, rastakanju. Onda ne radimo na tom našem rastakanju, nego prožimajmo verom koja je osnov bića. Sveti apostol Pavle zapisuje da je vera osnov našeg bića. Ali mi opet kad kažemo osnov, nekako teško to. On u grčkom tekstu govori hipostasis bića. Verovatno bi možda približili ako bismo rekli da je to potka našeg bića, ali mlađi opet ne znaju šta je potka. Onaj ko je gledao tkanje i bavio se time, on zna šta je potka. Znate verovatno. Osnova. Ta osnova, takva. To su one niti koje služe za osnovu svega ostalog što će se nadograđivati kasnije. Može biti ono kasnije nadograđeno prelepo, sa dobrim materijalom. Da je umetnik ne znam kakav, ali ako je ta osnova loša, to će se raspasti odmah. Neće se ni skinuti tamo sa tog razboja i to će početi da se rastače. Tako je i sa našim životom. Ta takva potka, osnova našeg bića jeste vera. Na njoj sve stoji, njome je sve prožeto, ona sve drži u postojanju. Zbog toga je to bitno. I zato se ovde kaže, koji veruje, on je na tom nivou da mu se neće ni suditi, ali tako veruje. Znači, jer tako živi i njegov život jeste takav. A onaj koji ne veruje, već je sebe osudio, to jest osuđen je. A ovo je sud što je sveto došla na svet, ljudi više zavoleše tamu negoli svetlost. Svetlost, ovde se misli na Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je prevečna svetlost. Tako da, na taj način, odnoseći se prema veri, prema sebi, prema bližnjem, imajući u stvari bližnjeg kao meru našega spasenja, ovako gledajući, niko ne može reći baš me briga za njega.
jer u stvari rekaoši baš me briga za njega, govori baš me briga za sebe i sebe upropaštavam. Tako gledajući mi možemo shvatiti one reči što su sveti oci podvižnici, pustinjaci govorili, iako su oni živeli, neki od njih, i godinama u usamljenosti molitvenog tihovanja, oni su govorili, moj bližnji je moje spasenje. Jer su tu, u takvom molitvenom odnosu, shvatili ko u stvari jeste bližnji i šta u stvari predstavlja bližnji, to je drugi čovek za svakog od nas. A to je opet u skladu sa onim hrišćanskim, da ne možemo biti u crkvi, da ne možemo biti hrišćani sami. Sam hrišćanin ne postoji. Jedan hrišćanin ne postoji. Unus Christianus, nullus Christianus. To je kratka poslovica drevnih Latina, dok su još bili pravoslavni, dok ih Germani nisu okupirali i doneli nešto drugo. Drugačije jedno shvatanje toga moramo biti svesni. To se potvrđuje pre svega na svetim liturgijama, na svetim bogosluženjima, gde ne može jedan služiti službu, gde ne može jedan ikonizovati carstvo nebesko, gde ne može jedan sam za sebe da se spasava i da bude dovoljan sebi. Kogod zapadne u takvo stanje, znamo da je zapao u najgore stanje. Znamo ko je zamislio da može sam, ko je pomislio da je sam sebi dovoljan i odvojio sebe od Boga i od ostalih. Ali da ga i ne pominjemo i ne dao Bog nikom da krene tim putem i takvim putem, jer znamo da je to put propasti. I zato je bitno to da shvatimo, da sudeći bližnjem mi sebi presuđujemo. To opet je u skladu u potpunosti sa rečima Gospodnjim, gde se kaže da se nama oprašta u meri koliko mi praštamo bližnjima našim. Molitva Gospodnja, opet vraćamo se na nju, koja je osnova svake molitve, gde se molimo da dođe carstvo Božije, da bude volja Oca Nebeskog, da se sveti ime Božije i ovde, kod nas na zemlji, kao što na nebu anđeli neprestano proslavljaju, molimo se za hleb naš, tako su štastveni, tome ste govorili prošle nedelje, ako se ne varam, i zaključujemo, oprosti nam dugove naše kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. Opet vidimo tu meru, kakvom merom merimo mi drugima, tako i nama tražimo da bude mereno. Ništa drugo. Opet, znači, sami sebi sudimo i presuđujemo. Ali ta sklonost o kojoj sam govorio na početku, koja stoji od početka, je zaista veliko iskušenje. I prvo što čovek krene po inerciji, nekoj inerciji palosti, jeste u stvari da sebe opravdava u gluposti, a da razlog greha traži u drugom. Moramo toga biti svesni, protiv toga moramo da se borimo, svesno borimo, molitveno borimo, protivnom ako se prepustimo, onda to ode ko zna gde. Ovo sve nas poziva na jednu neverovatnu i nesagledivu odgovornost. Znajući ovo sve, da nam je Bog dao ključeve našeg spasenja u naše ruke, da nam je dao da sudimo sami sebi kroz naš odnos prema drugima, čovjek ne može da ne zatrhti pred takvom odgovornošću, pred tolikom ljubavlju Božijom s jedne strane, ali pred tolikom odgovornošću koja nam je stavljena na ramena. Kako mi to možemo i da li mi to možemo? Možemo samo uz
Božju pomoć, u zajednici s njim. Nikako drugačije. Jer ono što je čoveku nemoguće, Bogu je moguće. Svakako, a samim tim moguće i čoveku koji je u zajednici sa Bogom. Odgovornost zaista velika i zbog toga onda opet kažem ono povezivanje u kojoj meri je svaki čovek odgovoran i za sebe i za druge i za celokupnu tvorevinu. Radeći bilo šta, ništa to nije samo naše i ništa se ne oslikava samo na tom, da kažemo, individualnom nivou. Jer individualni nivo i ne postoji. Postoji samo lični nivo, a to znači već prenošenje na drugog i na sve u određenoj meri. Krenuši od misli koje nam se otimaju, pa nepotrebno zagađujemo ambijent u kome živimo mislima, zagađujemo na različite načine životnu sredinu ili očišćujemo molitvama koje su misli drugačijeg karaktera i življenjem po zapovestima Božijim. Na taj način, znači, mi tu svoju odgovornost usklađujemo u te mere da bismo po ugledanju na Hrista činili ono što je na spasenje i nama i drugima, i drugima i nama, znači uporedo jedno sa drugim. Jer pomenuh taj odnos, ja ne postoji bez ti. Svi jezici sveta nam to razotkrivaju. Ne postoji ni jedan jezik gde postoji samo jedno lice, nego postoji i to opet kao slika koja nam je data od ozgo, od Svete Trojice, odnos taj preneti u čoveka i na taj način se vidi da je čovek ikona Božja. U svojim međuljudskim odnosima mi se oslovljamo ja, ti, on. Zato što Bog je Sveta Trojica, Otac, Sin i Sveti Duh. I nije onda slučajno da imamo i tri lica jednine i izvedeno iz toga tri lica množine samo kao izvedenica. Ali na taj način, znači očigledno jasno da čovek sam, šta znači ja bez ti i bez on, to je imenovanje odnosa međusobnih ljudskih koji idu ili ka spasenju ili, ne daj Bože, ka propasti. I kažem, svesni toga i znajući to, onda kao hrišćani zaista imamo odgovornost i prema sebi i prema drugima. Jer pre svega ćemo to što nam je dato da znamo svedočiti svojim delima, najprve svojim molitvama, pa onda svojim delima, a onda i svojim rečima u određenoj meri, koliko je to potrebno i kad je potrebno. Često biva drugačije zato što je lakše. Lakše je kriviti drugog. To je zato što Bog tako hoće. I on je onda kriv ako nešto nije dobro. To je zato što me on natero da ja to uradim. Ali onda ja nemam krivice. Znači vidim u svemu čovjek beži od svoje odgovornosti. I vidimo da, nažalost, to vodi baš krajnosti koja ide ko zna gde. U ekstremizam različitih vrsta, gde se mnogo toga pravda voljom Božijom. A to je strahota jedna. Oni koji su činili, ma i Gospod to kaže, progonit će vas, ubijat će vas, a misliće da službu Bogu čine. Koliko ljudi je ubijeno, koliko ljudi je stradalo, koliko ljudi je progonjeno pod plaštom i pod opravdanjem da se to čini kao ispunjenje volje Božje. Poznata vam je taj, da kažemo, bolest i nedaća inkvizicije.
Sve to činjeno pod plaštom volje Božije. Ali u stvari, ono što sam pomenuo, stvarnost organizacije države tog vremena i carstva ovozemaljskog, oni su projektovali to u carstvo nebesko. I onda su Boga na osnovu toga gledali ne kao onog koji se otkrio u Svetom pismu i u istoriji roda ljudskog, nego su ga gledali kao nekog cara, kao vladara, nazivajući ga pravednim i da on to čini tvoreći pravdu, ali pravdu po meri ljudskoj, po meri trenutnoj. A pravda Božja je nešto drugo. Čuli smo da je pravda Božja i volja Božja da se svi ljudi spasu, da dođu do poznanja istine. A ne da se dešava to što se dešava. Vidimo da i ekstremni islam šta čini? I oni misle da izvršavaju i čine volju Božju. I nazivaju jedni druge mučenicima za Boga, za veru. Sačuvaj Bože, to zasigurno nema nikakve veze. Kao što sam pomenuo da i mnoge religije do te mere su otišle na karadnosti da su neke i uništile pojedine civilizacije, kad se otkrivaju detalji iz tih civilizacija srednjoameričkih i južnoameričkih. Oni su zapali jedno stanje samo žrtvovanja, ne samo zarobljenika, nego žrtvovanja svojih potomstva, dece, članova porodica, da bi umilostivili neko božanstvo. U stvari, oni su bogotvorili neku svoju nakaradnu zamisao. Projektovali su iz svog, da kažem, bolesnog uma i života nešto i postavili Boga kao takvog, prema tome živeli. E zato, nemojmo to da činimo, nego se otvorimo za otkrovenje Božije. Ono što nam se nudi od ozgo, da bi bilo drugačije, da bi bilo onako kao što treba. Zato se molimo da bude volja Oca Nebeskog, a ne volja ni jednog, ni drugog, ni trećeg, ni moja, ni tvoja, ni njegova, ni bilo kog vladara ovog sveta i ovog veka, bez obzira što u momentu on možda činio i nešto što izgleda kao dobro. Dobro će biti ako se u određenoj meri poklapa sa voljom Božjom. Se i moli crkva svakoga dana, a opet ponavljam, danas smo čuli, jer molitve Svetog Vasilija Velikog su tu očiglednije i jasnije, gde se mi molimo za one koji su dobri, da budu i ostanu dobri, za one koji nisu, da postanu bolji i budu dobri. I za sve, za ceo svet, da se usklađuje ta volja naša sa voljom Božijom. Jer volju čovekovu Bog ne želi na silu da ovoži. On može to, onda bi nas pretvorio u igračke, onda bi nas programirao i ne bismo bili ljudi. Bog je poslao Sina jedinorodnog, Hristos je uzeo prirodu ljudsku, celokupna priroda ljudska je obožena u Hristu, mi kažemo. Ali pojedinačna volja svakog od nas, da li će biti obožena, zavisi od nas. Opet se vraćam na taj ključ koji je u našim rukama. Ili, kako kaže Svetijava Justin, će biti, ne daj Bože, odjavoljena. Jer može biti obožena ako idemo za Bogom i težimo. I možete misliti koji je to pakao. To je u stvari taj pakao večni. Priroda ljudska obožena, jer je Hristos svojim delom spasenja, svojom žrtvom, svojim vaskrsenjem, svojim vaznesenjem u carstvo nebesko učinio to oboženje prirode ljudske, a volja lična odjavoljena. I to je nešto što i zaista jeste večni plamen neugasivi, koji
rastače, razjeda, koji vodi u propast, a Bog na silu ne prisiljava, jer se na ljubav niko ne može prisiliti. Ljubav je slobodno opredeljenje. I zato je bitno volju usklađivati sa voljom Oca Nebeskog. A usklađujemo je kroz poštovanje ovog, znači odnosom prema bližnjim. Ne sudi i ne sudite da vam se ne sudi. U emisiji Ogledalo čuli smo predavanje sveštenika Željka Latinovića, starješine Svetouspenskog hrama u Novom Sadu, na temu Ne sudite da vam ne bude suđeno, koje je održao u Futogu 8. marta ove godine. Predavanje emitujemo blagodareći radiju Beseda eparhije Bačke.